Vidi, bio bi zadovoljniji da si mi... Pogle, ovo nema ništa. What the fuck? Da. What? Vidi, ovo Shiva bila. To. Ovdje će biti neko sranje. Možda neki boss. Možda je... Ruvik. What? Čekaj. Ja se izvinjavam. Meni ovdje nešto nije jasno. Šta je ovo, majke ti? To, Vladimire, bravo. Pa kako nijedan nije? Bravo, Vlado. Šta je ono bilo što me je jurilo? Okej, ja ću ovdje između vas. A, vidi. Ej, jebi ga. Kako ste se pomerili? To bi bilo to što se tiče... Moram ih nekako naterati da dođu... Ništa ovo ne pogađa ovog Ruvika. Okej, kako je ovo sranje što me juri? Daj nešto, nemojte da ste halavi, tako. A, tu je bilo nešto, ali... čekaj. A, prerano. Opet je ispustio to neko njegovo sranje, neke ruke, šta li je? Pogodim ga u ruke. O, jel to kraj? Some kind of fake? Samo su mi falili još fake Ruvik i... Su vi svi mrtvi sad, a? O, izgleda. 1000 arka za njega, batice, pa ti vidi. Ove moje bitke su baš bitke, čoveč. Čiju, ne pamtim kad sam imao 7 buleta za shotgun. Vidi još. Haha, 9. Malo ovdje nešto u kolima, policijskim nema. Kako u policijskim kolima nema ništa? Okej, tamo treba da idem. Ovdje čini mi se bilo nešto kod ovih kola, samo ne znam da li sam to već pokupio, izgleda da sam pokupio. Ne, sad moram da tražim, ono... Nemam municije.
preciznost mi nije baš najjača strana, tako da puno mi metaka treba za kill. O, vidi ovo. Da li je moguće? Da li je moguće da sam konačno dobio? What the fuck? Jel mora uz takav tresak da se zatvore vrata? Okej, neću više nikad ništa pitati. Pa vidi, evo me. This place is filthy. Moda. Pogledajte kako je sve ruinirano. Is this his doing? Da li to Ruvik radi? Poverovatno, ne znam ko bi drugi. Sad kad umjesto one mlade i lepe bolničarke sretnemo neku babu. Čeka, pogrešna strana. A nije. Dobro je. Are you all right? You do realize there would be no one to replace me. Definitivno, definitivno, dušo. Crimson City Police Inspector Arnold Brown. Evo, ovdje neke nove novine. Mutilated body found in... čovječe, the body of man with his brain exposed and surgical scars found in Crimson City sewers. U kanalizaciji pronađeno telo čoveka, otvorene lobanje, znači ono, vidi se mozak. Mrtav nekoliko mjeseci. Ostaci Elk River serijskog ubice. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo šta ćemo dobiti od onog jednog ključića što sam... Evo da bar ima municije. Šta ćemo, gde ćemo? Ma idemo ovdje redom, idemo. A sam se usro, da izvinete, baš ono što mi ne treba. Baš ono što mi ne treba. Jebeš ga. Šta bi mogao za 30.000? Vidi, ovo 50.000, ne verujem. Mogao bi ovo. Mogao bi critical da povećam na 50%. Znači svaki metak u glavu, 50% šanse da ću mu je rascopati. Samo što ja ne mogu da pogodim glavu. U tome je problem. Vidite, sad i ovo imamo. Moj Vlado. Da me bar zaleči više ovaj sirinč. Ne, ne, ne. Nisam teo da... sorry. Aj nazad na stolicu. Šta bi mogao? Ne znam koliko mi se sad ovo isplati uopšte da... da upgradeujem. Damage multiplier, critical... Sad već više ništa ne mogu. Mogu critical.
Syringe je full. Ma daj ovo jedan matches. To je to, ovih 5000 ću sačuvati. Da se snimimo. To je reunion, jeste. Back in black. Više ovdje možemo da se vratimo, ali... Nema potrebe. Checkpoint. Da, igra je definitivno poprimila totalno drugačiji karakter od onog početka gdje ste manje više sa steltom mogli da... Šta je sad? O, super, ovdje će biti zajebancije. Gdje ste sa steltom mogli da odradite manje više sve. Vidi ih. Mogu ovog da roknem ovdje? Ne, može. Okej. Će ovi svi ispasti iz kaveza, a? Ti s meni sigurniji ako izgoriš. Ništa. Pa šta ste i postavili toliko kutija kad nema ništa? A vid njega, ej. Samo što ja ne verujem da mogu ovdje da ga pogodim. A da. Marš! Gde su sad ova dvojica? Jesu i oni negde sakriveni? A to polako ih izbacuje. Aha, jasno. E, pa čekaj. Sad ćemo mi njima da frljnemo. Da frljnemo ovako jednu granatu kad se to otvori. Shit, šta je to? Kako je meni... Gde mi je shotgun? O da. O da. Baci ga tu. Šta, nisi ubio sad tog? Jebote, koja je ovo zajebancija ovdje. Okej, vidim da forsiraš. Sniper ammo. Šta će vas tu još biti? To! Vidi ga, kako si se pomerio! Nestao je. Ima li kraja? Okej, čekaj da vidim šta mogu sad.
Ovo nemam ništa, to mi ne vredi. Ah, kako sam ga promašio. Koliko vas je još tamo ostalo? Još dvojica. Ma nije očin, bre. Samo meni možda se desi. I šta sad taj dinamit ne eksplodira, a? Gori tako do... Jel' kraj? Ili treba još ova dvojica da izađu? Mada ta dvojica su mi nešto sumnjiva, ono... Lol, gde su ovi sad nestali? What? Ovde neki prekidač ili nešto? Ja ne vidim. Možda treba nešto da pogodim tamo. Pazi, Vlado, imaš još jedan metak i to je to. Pazi, joj, šta je dinamita ovde izbacio. What the fuck, šta je mene pogodilo? Šta je mene pogodilo? Hello? Evo šta me pogodilo. Zapali ga! Ah, shit. Ne jebe ovaj ništa. U to jaš sam ga pogodio. Kakvo paćenje sa municijom. Priznajte da ovo niste videli odavno. Ne sjećam se kad sam imao ovoliko municije. Strašno. Strašno. Dobro je, bar je checkpoint, ono. Mada očekujem ovde dalje zajebanciju. Pogledaj ovo. I još šta će ovde da bude? Ne smijem ni da pomislim. Čega ja sad tu uopšte nemam? Ajde ovako. Ah. Daj mi nešto. A čoveče. Izemam boksove kad nema ništa. Mm.
Ček, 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 i ovdje je bilo nešto. Je li bilo tu nešto? Koja je poenta ovih vrata, ono? Zašto sam ja to uradio? Jednu šibicu mi je dao. Hvala ti. Aj, jao, vidi ovih. Sad, jel imam nešto ili nemam? Shit. Kakvi ovaj me iskulirao najstrašnije, ono. Aj, jao. Sakrivaj se ovdje, jel. Ja sam pretty much muerto. Oh shit, ovaj me udara preko... Pazi što ih zezam, zavlačim ovdje. To je bio posao. A da ovdje se meni čuje nešto kao motorna testera. Da li se i vama tako pričinjava? Da, da. A ne, to se čuje ovo sranje, izvinjavam se. Ma tu gari još jedan gore. Kako je da se popnem tu gore? Gde su stepe? A, evo ih. Mada... Ja... Ako se dobro sećam, tu je još jedan sa... Da, da, vidi ga. Lepo si se ti sakrio, Gary. Au, čoveče. Kakva zebancija. Ne, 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 nemoj pasti. Samo da li ima nešto, nema. Aj, joj, pa konačno. Čekaj da vidimo. Ćemo mi da... Ha. To je sve. Okej. Nema sakrivanja, batice. Gde ste s druge strane, a?
Dobro je, padaju. Više municije, evo. Out of ammo. Ma koji me gađa? Ah, shit. God. Zato je on meni dao toliko municije. Da je potrošim odmah. I? Da li ovdje nešto ima? O, vidi. Actually, ima. Jadarka. Lepo. Ovdje nema više ništa. Ajde vidimo ovdje. Odnosno s druge strane. S druge strane ne može da se prođe. Super. Mogu ja ovo da skočim ovdje, a? O, mogu. Ovo sam ja u stvari dobio za Magnum. Da, da. Evo ga. Fragment. Super. E, ja mislim da bi sad zaista mogao da dobijem malo. Mi treba pretpostavljamo ovuda da idemo, da. Ha, nema municije ni od korova. Još ja kao nabuđio ono da mogu više municije da nosim sa pištoljem. Oh, checkpoint. Oh, goddammit. Ništa, društvo. Šta je ovo? Brain. What? Oooo, vidi. Vidi ovo. Ne verujem. Oh shit. Ok, društvo, ovdje ćemo definitivno da završimo. Vlada je već umoran, mislim da je i Sebastian već umoran od svega ovoga. Nadam se da vam se dopala ova epizoda. U stvari, ovo je jedan recording session od sat vremena koji ću ja podeliti na dva dela. Frka trka. Podsjećam vas još jednom, igramo Chapter 11 Reunion. The Evil Within na FSKPZ kanalu. Ostanite na FSKPZ-u, ostanite u seriju. Vidimo se u sljedećoj epizodici. Do tada... Arrivederci.